Gde si, Cici, šta radiš? Šta je bilo što plačeš, bre? Eto, zato što sam se opet ugojila ko svinja, zato što ne mogu da ispoštujem sebe da napojedem nešto slatko danas i eto, juče sam bila u Razi i rasplakala sam se u kabini. Jebote, da ja ne mogu ništa da nađem, da obučem. Bre, gledam one žene kako održavaju, brate mili, i liniju i sve. Šta ti je, bre, ne plači? Evo, juče sam ja bila, uplatila sam kod Mirođije Pepelagić. Ma da, znaš ti da je žena, znači, merila mi masti, vadila mi krv iz malog prsta na nozi, meri ti obim ruke, obim uveta, znači sve. Znaš o kome ti pričam? Ne zajebavaj, majke ti. Mirođija, pa kako ne znam. Znam pa kod nje ide pola estrade, ženo. Ma da, bre, si videla kako je Karleušu doterala? Žena je mađioničar, znači. Joj, znam, videla sam. Videla sam u poslednju sliku što izbacila na Instagramu puca. Aha. A šta jedeš, na primjer, ti, eto? Šta si doručkovala jutros? Na primjer, ne znam da li mi pošalješ taj tvoj program. Ja tebi mogu da kažem, razumeš, ali veruj mi, nije za svakog isto. Znači, moraš da odeš kod nje da ti objasni, da te premeri lepo. Evo ti, na primjer, jutros sam doručkovala jogurt s 0% masti iz prašuma Amazonije i golica seme, na primjer. Eto, to pomešaš i popiješ, top. Aha. Da, ženo, golice je vrh. Ali znaš šta je top u celoj priči? Znači, Sara Jojo efekti ne postoje, ljubavi. Aha. A koliko ti uzela? Ma 200 evra, bre, smiješno. 200? Pa nije mnogo. Pa 200 ti je, vidi, za ovo prvo viđenje, ali sve ti analize, znači, odrade i posle svaki sljedeći pregled je 5000. Pa realno nije mnogo. Nije mnogo, gde je mnogo, bre, za zdravlje, šta je mnogo. Veruj mi, ti kad bi videla ovaj mesec koliko smo mi para potrošili, ti bi se srušila. Veruj mi da ne znam na šta mi trošimo pare. Pojma nemam, Pa na kraju se sve sede na isto. Ajde, vidi, da ja živim neki luksuzan život, da izlazim. Ja ne znam gde smo mi potrošili, znaš? Pa znam, i mene Miloš pita gde su nam pare. Kaže, Miloše, gde su nam pare? Mene pita gde su mi pare, otkud znam gde su mi pare. Čije babe zdravlje ja radim, bre? Ako ja ne mogu da uštedim mesečno, znači 200, njoj se plati i poslije pregled i popet, to je nekih 500 evra. Zašto ja radim? Zašto? Ma ne, idem ja od sledećeg meseca, idem kod Mirođe i ja. Ma neću, bre, više sama ništa da se, bre, drkam ja. Šta te, bre, radi ta budaletina da daješ tolike pare, probuši kašiku, gospođo? Daj, bre, ženo, posveti se malo sebi, bre, batali sve, bre. A šta za ručak, na primjer? Šta si ručala danas, eto? Pa evo, danas, na primjer, konkretno sam spremala musaku, ali musaka bez mesa i krompira. Pa, na primjer, znači, umjesto krompira ti idu tikvice i umjesto mesa artičoke onako proređaš. Vrh! Preukusno, to je sigurno preukusno. Da, bre. Ma de, bre, ja nešto razmišljam, bre, ko će da kuva tu po ceo dan? Pa treba 2-4 sata da provodim u kuhinji. Ma ajde, bre, znaš kakav restoran imam ovdje pored kuće uz dupe mi. Kolesterol manje, masa više. Ma da, bre, znaš kakvu hranu spremu iza čišćeraša i šta hoćeš, bre. Ma pametno, ženo, pa podržavam te. Ne, znaš šta je meni? Ja moram sad prvo psihički da se pripremim, ja ne mogu to tako, znači danas za sutra šanse nema. Prvo ću da skinem nekih 10-15 kila i onda krećem u teretanu na trening. Jer ne mogu, ranije debela sam, me znaš. Znam, isto tako i ja. Ja sam, na primjer, večer pred dijetu, otišla sam u Mek i jela sam za 5000. Da, i od sutra dan ništa. Jao, toliko si me, znači, sad raspoložila, toliko si mi elana unela, psihički sam spremna 100%. Ajde, držim ti palčeve, ti to možeš, sigurna sam 1.000%, dokle, bre, ti ja više da budemo debele izradi. Ajde, držim ti palčeve. Ćao. Ajde, bre, šta si za nosiški mudusku sidbu, bre, lepa si žanak i lutka, bre, zgodna lepotica moja. Stvarno to misliš, ljubavi? More, ja ti govna, lažeš me da ne krenem kod Mirođije.